Odluku da nabavite psa za kućnog ljubimca treba uvek doneti sa punom svešću da preuzimate odgovornost za živo biće koje od trenutka ulaska u vaš dom isključivo zavisi od vas i vaših ukućena. Uz sve radosne i srećne trenutke, ljubimac ponekad donosi i momente kada zajednički život postaje ozbiljno zakomplikovan. Bolesti i nega koju oni zahtevaju često mogu da stave našu ljubav na ozbiljnu probu. Denis je beagle kojeg je Jana dobila za svoj 11. rođendan. Već posle nekoliko meseci pojavili su se znaci koji su upućivali da sa Denisom nešto nije u redu. On je imao tako kao da maršira, ovako dizao je noge i imao je sve reflekse pojačane. Ali to njemu nije smetalo da živi normalno, tako da smo mi kasnije krenuli da istražujemo šta je sa njim u stvari i onda smo se dokazalo da ima jednu specifičnu neurološku bolest koja je genetski nasledna, tako da je on rođen sa tim, i koja mu onemogućava da normalno prenosi impulse kroz nervna vlakna. Srećom, radi se o oboljenju koje nije opasno po život. Međutim, posle nekoliko godina pojavili su se i prvi znaci epilepsije. Denis je imao jedan super lep, kvalitetan život. To njemu nije ništa sprečilo da normalno živi. Prosto on je mogao sve da radi, isto sve što i drugi psi. Znači da trči, da šeta, da se igra, da jede, da spava. To je malo izgledalo drugačije, ali nije njega onemogućilo da ima lep život. Ipak, ovakva bolest traži i mnogo ozbiljnije angažovanje vlasnika. Ni Jana, a ni ostali članovi porodice nisu odustali od Denisa. Naravno da je to podrazumevalo više brige oko njegovih fizičkih aktivnosti, nabavku i davanje specifičnih lekova, pa i mnogo više vremena posvećenih ljubimcu nego sebi. Denis sada ima 14,5 godina, što su ozbiljne godine i za zdravog psa, a kamo još za nekog ko je bolestan ceo život. I sada svi ti njegovi problemi, sad kako je stariji, postaje malo više vidljivi i izraženiji, jer su to sve te neki degenerativni procesi u starosti. Ja sam inače veterinar po profesiji, tako da verovatno i Denis je uticao na to da ja postanem veterinar. Mi smo zajedno završili i osnovnu i srednju školu, zajedno smo i upisali veterinu, zajedno i završili, tako da sada ćemo da pomažemo i drugim psima da im bude bolje i da ozdrave. Denis trenutno pije dve vrste lekova. Jedan 3 puta dnevno, a drugi 2 puta. To podrazumeva prilično precizan režim aktivnosti, ishrane i davanja terapije. Cela porodica se brine o tome da Denisu bude što bolje. Naravno, kad ima ovakav jedan slučaj, mora da ga, kako da kažem, pazi, mora malo da se žrtvuje. Ne možeš baš odmah poslije ručka u krevet, moraš njega malo da petošiš, da mu daš lijek i to. Žrtva jeste i, boga mi, finansijska, ali moram vam reći da su lijekovi sve jeftiniji i jeftiniji, pa da ih ima sve više i više na tržištu. A sve manje ludaka koji su spremni da liječe. Uglavnom, Denis će biti sama dok on bude odlučio. Ne on, naravno, nego onaj odozgo koji ga je i poslao. Jana kaže da Denis zbog svog specifičnog stanja često izaziva prilično burne reakcije kod ljudi koji ga prvi put vide. Neretko, potpuno neopravdano, u strahu beže ili sklanjaju svoje ljubimce od njega. Kako bi pokazala koliko greše, Jana se potrudila da Denis postane glavni junak dečije knjige, slikovnice Pas koji pleše. Goran Marković, urednik Pčelice, je došao na ideju, pošto Denis ipak ima jedan specifičnu priču, da bi bio odličan junak nove knjige. Tako da sam ja napisala knjigu o Denisu i njegovoj bolesti, onako malo slikovito da to bude deci bliže objašnjeno. Ono što je u stvari tu bio cilj jeste da nekako pokažem da svi psi koji su različiti, koji su drugačiji, ne znači da su lošiji od drugih pasa, da ih ne treba da ih volimo, čuvamo i pazimo. Čak što više, ti psi koji imaju neki problem, oni mogu i više da vas vole i više da vam se raduju, zato što su negde svesni da im pomažete. Tako da je ta ljubav i vernost najveća. Isto tako, to se negde može preneti na ljude, da treba svakog prihvatiti onakav kakav je, bez obzira na njegove mane ili recimo bolesti ili neke druge stvari koje ih čine drugačijim od nas. To ne znači da su oni loši, da su gori ili bilo šta. Sve treba ljude jednako voleti i prihvatiti ih baš onakve kakvi su, ili takvi su posebni.
Bogatstvo različitosti zaista predstavlja glavnu vrednost našeg postojanja. Spremnost da prihvatimo, živimo sa njima, pa i brinemo o različitima, govori najviše o nama samima. Najlakše je odustati, okrenuti glavu ili skloniti se. Život je neprocenjiv, bilo da se radi o ljudima ili o našim ljubimcima. Jana i Denis to najbolje dokazuju.